I čao ljudi, pozdrav svima, dobrodošli na prvi vlog na WePlay iGaming kanalu. Sponzor i ove emisije kao i prethodnih WePlay kompanija. Ono što je interesantno za ovaj vlog i na moju veliku radost, idemo prvi put na jedan veliki poker turnir u Rozvadov, mali grad u Češkoj. Vidjet ćete vrlo interesantan, a ono što je još zanimljivije ovde je što imamo predstavnike našeg WePlay Pro tima. Biće ih 6, ovde sa mnom u kolima su dvojica predstavnika, ostatak ekipe, oni su cave, krenuli su avionom, ali ajde da vam predstavim jedan deo ekipe i da krenemo na ovo putovanje. Gde ste, bando? Evo ovde sa strane, prvo Strale sa jedne strane, Sale Kalifa, s druge strane Milenko pozadi. Skini malo kapu, nije Jovanski mraz, tako je, odlično. Mahnite ljudima. To je ta ekipa, ovo je početna ekipa koja će ići za sada. Na Horgošu skupljamo još jednog člana WePlay Pro tima i to će biti ekipa koja će putovati ovim našim specijalnim vozilom. Tamo nas naravno čeka ostatak ekipe, ali da ja ne dužim mnogo, ajmo na put. I evo ga ljudi, posle kraćeg uvoda krećemo u priču. Kao što sam već rekao, idemo u Rozvadov, Češka, kazino, jedan od najvećih u Evropi. Ako ne najveći, onda jedan od najboljih što se tiče konkretno pokera. Kao što sam i već rekao, ide cela Pro Team ekipa WePlaya na okupu. Ovde kod nas trenutno u kombiju imam samo jedan deo ekipe. Ajde bre, javite se tamo pozadi, Kalifa iza mene, Strale sa strane, marketing čovek i skroz pozadi Milenko. On će ujedno biti čovek koji će da tera ovaj đevrek ceo ovaj put, ali ajde ja ću malo sad ovde u početku. Predstavit ću vam generalno koliko bi vas koštalo celo putovanje ukoliko hoćete da odete u Rozvadov, da odigrate neki od turnira. Naravno, pored pokera imate sa strane ko voli da čačka one gluparije, malo slotove, felne i tako dalje i tako dalje. Zaboravio sam da kažem, pokupit ćemo još jednog iz WePlay Pro tima člana, njega kupimo na Horgošu. Tamo imamo jedan deo ekipe koja je krenula avionom, naravno klasične cave, mi idemo ovde da se čvrljimo jedno 10-11 sati, ali ipak želim da vam prikažem kako će izgledati ovaj ceo put. Inače, šta mogu da vam kažem malo o samom mestu Rozvadovu, to je jedna onako klasična selendra, ima otprilike negde oko 1000 stanovnika, nema ništa tamo, dakle samo ko planira da ide da igra poker ili da vrti ove neke gluparije, njima preporučujem da krenu na ovaj put. Ali ajde da vam pokažem ipak malo tog grada koji je onako, kao što mi je rekao Milenko koji sad sedi pozadi, ali pričat ćemo malo i posle s njim, on je već 10 godina unazad ide tamo, čak i krave pasu pored kazina i to ćemo pokušati da snimimo, ali ajmo za sad da snimimo usput koliko vas koštaju putarine, koliko vas košta gorivo i tako neke ostale sitnice, tako da uživajte u ovom putu. Idemo odmah za početak. Šimanovci, klasika, to je ova naša ovde domaćica, to otprilike znate. Šta dobacuješ? Nova Pazova. Evo ga iza, dobacuje mi Nova Pazova tu. Ko da je bitno, to je sve isto. Idemo, kartica lagano. To je to. Cepamo dalje. Pokazat ću vam sve račune. Pokazat ću vam usput gde budemo stajali ako budemo stajali negde na klopu, ali to sam zaboravio da vam kažem. Sada je 20 do 3. Tako da, otprilike, negde gledamo da će nam put trajati između 10 i 12 sati. Barem se nadam, ako ne zaglavimo na nekoj granici. Tako da, idemo sad, pičimo malo napred, posle ću vam malo detaljnije predstaviti celokupnu ekipu koja će predstavljati WePlay Pro Team na ovom turniru. I to je to za sad. Ajmo na put. Evo, malo smo se potkočili ovde, ali evo, otprilike negde oko 2 sata krenuli smo. Kao što sam već rekao, idemo u Rozvadov, igraćemo turnir iz jedne italijanske poker serije, IPS se zove turnir. Buy-in je 380 evra, bit će 1.000.000 garantovano.
Nadam se da će neko uspeti iz naše ekipe to da osvoji i vidjet ćemo šta nas čeka tamo. Ono što je zanimljivo, pokušat ću da vam dočaram maksimalno koliko u ovom samom putu vas koštaju sve stvari do tamo. Dakle, putarine, vinjete, gorivo, ako stanemo negde da klopamo i tako dalje i tako dalje. Posle ćemo proći tamo i ceo room tour da vidite koliko košta i smeštaj i kako izgleda generalno celo mesto i da malo podelimo utiske sa ostatkom Viplay Pro tima koji je došao avionom da vidimo koliko je koštala avionska povratna karta i tako dalje i tako dalje. Plan je da otprilike negde stižemo oko 12 sati, između 10 i 11 sati puta. Malo ćemo tamo da se odmorimo, ima jedan bounty turnir zanimljiv, vidjet ćemo da li ćemo da igramo, koliko se budemo raspali naravno u ovom putu, zavisi od toga. I to je to otprilike za sada. Kao što sam već rekao, čekamo još jednog člana Viplay Pro tima na Horgošu. I to je to, nadam se da će ova ekipa moja malo da se raskravi pozadi. Milenko je već skinuo kapu, to je dobro, dakle već se malo zagreo auto i spremni smo za dalje putovanje. Kako budemo prolazili neke zanimljive stvari, kako budemo uzimali vinjete, čuda i tako dalje i sipali benzin, ja ću vam obavestit ću vas koliko sve to košta i čisto onako da imate okvirno koliko će vas izaći put ako hoćete vi sami ili cijela ekipa da krenete kolima u ovu avanturu. Tako da, uživajte. Milenko, daj par stvari o Kingsu ovo da idemo, molim te. Koliko, kad si bio prvi put, daj mi malo ti neke stvari, kad si bio prvi put uopšte odakle ideja da tamo odeš? Pa igrajući turnire, preko interneta sam saznao za taj kazino. A pre toga sam išao za Beč, Montesino. Da, Montesino, Concord, ona klasika. Da, to je bila ta priča. Prvo sam to krenuo i onda kad sam vidio da ima ovo, rekao, ajde da idem da vidim kako je i zaboravio sam Beč. To je to, tako? Da, kad sam prvi put otišao, zaboravio sam Beč. A koliko si turnira igrao tamo? Šta je, ono... Svašta. Svašta moguće, jel? Da, baš svašta. Koliko bude cash stolova, šta se dešava? Dosta. Petak, subota, nedelja. To je ovo stvari što mi idemo. Jel ovaj turnir što mi idemo sada da igramo, to je jedan od najjačih koji imaju tamo ili ima nešto jače? Ne, ovo je srednji. Srednji turnir? Dobro, a prvih 12 mesta, koliko znam, na ovom turniru dobijaju za VSOP kartu. VSOP se isto održava tamo, je li tako? Jeste, ali to je VSOP Euro. Da, jasno. Koliki je buy-in na tom? 10.350. Znači možda nas pogleda, a? Da, bude između 800 i 1000 igrača. Svaka čast. A reci mi, poslednji put kad si bio? Nisi dugo, a? Ja sad razmišljam kad sam bio zadnji put. Pa nisam bio jedno 8 meseci, nisam bio. Dobro, evo prilike. Koliko ima startnih dana? Daj malo o samom ovom turniru generalno što idemo mi sad. Koliko ima startnih dana? To nešto, mislim, evo, ja sam rekao u onoj samoj najavi, mi krećemo, stižemo tamo u petak, ideja je da u subotu igramo. Dakle, ima i u petak startni dani, i u subotu, i u nedelju, a u ponedeljak je, što bi se reklo, Bože zdravlja, finale, tako? A turnir je startno još od utorka. Da. Oni već imaju 600 ulaza, već imaju. To je priča. 600 bajnova već imaju. Planira se, znači, da se probije garantoj fond, sigurno? Pa, 99%. Svaka čast. Eto, čuli ste malo i nekih impresija od Milenka, generalno on je čovek koji je išao jako puno u Kings i za Kings kažu čak da je i mali Las Vegas, tako da mali Las Vegas verovatno samo po kazinu, ovako s polja kažu da je teška selendra, ali mislim, to nas toliko i ne zanima, pokušat ću da vam prikažem kako sve to izgleda okolo, čak imaju i krave okolo, tako da ćemo i to negde prikazati. I malo ćemo da napravimo neko zezanje u sobi, da napravimo malo strategije celog pro tima ko bude učestvovao. Tako da, nadam se da ćete uživati u ovoj celoj priči. Sa vaše desne strane možete vidjeti šans.
neću vas daviti s tim stvarima, jer ne možete vidjeti ništa realno. Kao što sam rekao, put je malo dosadniji, ali eto neke osnovne stvari koje bi mogli da vas interesuju koliko se budete zaputili. Prva i osnovna stvar, prvo Milenko me nadigo kao da smo u pekari. Klonuli su ljudi u kombiju da krenemo, jer je sam rekao kad se uđe u Mađarsku možda bude dosta velike gužve, izlaze kamioni i tako dalje, pa bolje da se krene na vreme, da se prođe taj deo, posle sve malo lakša varijanta. I ono što ću da još kažem, nešto što je zanimljivo u povratku, shvatit ćemo malo i u Pandor. Da vidimo tamo da li može nešto da se prečačka na popustu i to ću da snimim kakva je situacija tamo. Tako da eto, bit će onako puno zanimljivih detalja. Mi lagano napredujemo sa ovim putem. Idemo polako po Horgošu, konačno sam ispravno izgovorio ovu reč, tako da skupimo još jednog člana pro tima i onda možemo pun gas za razvod. Ne pun gas, 120, 130, šalim se. Evo ljudi, polako prilazimo. Prošli smo negde neko skretanje za Feketić, idemo dalje. Ono što hoću da vam pokažem jeste sledeće. Dakle, sipali smo pun rezervoar u Beogradu, to je bilo negde 11 i nešto hiljada dinara. Potrošili smo otprilike skoro pa pola rezervoara ovde i generalno ideja da vam pokažem da sipamo benzin na poslednjoj pumpi pre ulaska u Mađarsku. Zašto? Zato što u Mađarskoj ako platite evrima vratit će vam forinte, dakle ne vraćaju evre, tako da negde je savjet moj da sipate ipak benzin na toj poslednjoj pumpi pred samu granicu i onda posle dalje možete u Slovačkoj normalno da sipate za evre. Tako da eto, još jedna od informacija koja možda može da vam znači usput, čisto da se ne vrate posle kući sa forintama i da vam završe u nekoj kasici, prasici, da nemaju nikakvu vrednost. Tako da, eto, to je to za sada. Pokazat ću vam i sve i kad stanemo na pumpu, šta i kako. Tako da, bližimo se polako mađarskoj granici, odnosno Horgošu. Prošli tiket, šta se dešava? Kurčina ništa. Koliko je dao Sijakav? Eto, viš, ne vredi ni to ne ide. Živi su ljudi u kombiju, živi su. Tako da, pokazat ćemo i to kad sastavimo jedan zajednički tiket, kako će to da izgleda sve. I da vidimo još, ono što će bude zanimljivo je, dakle, bit ćemo svi uvučeni u iste dukserice Viplay Pro tima, tako da tamo malo, što kažu, izgrmimo po kazinu. Posle će Milenko još da vam ispriča taktika koja je nama ovde saopštio kako treba tamo da se ponašamo, isto kao neka deca, kao da idemo u igraonicu neku, a ne da idemo u kazinu. Pre same pauze, koliko ranije da odemo u kantinu da bi mogli da jedemo, da ne bude gužva i tako dalje, ali o tome ćemo sve kad stignemo tamo na odredište. Također još sam dužan da kažem jednu bitnu stvar. Dakle, na Viplay mreži moći će da ste igrate razne satelite za turnire koje se upravo održavaju ovde gde mi idemo, tako da eto još jedna šansa da za neki mali buy-in možete da osvojite kartu, ceo paket zajedno sa smeštajem i samim buy-inom za neki od predstojećih turnira koji će se održati ovdje u Kingsu u Rozvadovu. Tako da svi na Viplay i napravite account, registrujte se i probajte malo da zaigrate pokericu. Treba nam neke ćirilice da se razbudimo, ne može ovako. Ne možemo ovako da radimo. Op. Čantavir, Milenko. A? Čantavir. Čantavir, sledeće ti je Subotica. Hvala. Slušaj. Molim. Nema ništa sad. Pa šta slušaj, šta je? Pričaj.
Evo me, attention, traži mi da pijem kafu. Čekaj, traži mi auto da pijem kafu, stani, pauza. Zapravite kanal, da se zahvalim puno svima, došli smo do 500 suba na YouTube-u, puno hvala svima, nadam se da će vam se svidjeti i ovaj vlog, da nastavimo dalje da radimo u tom ritmu. Biće još puno interesantnih gostiju, naravno za podcast. Evo ovdje smo sad razvili još jednu ideju koja bi mogla da dođe u opticaj, tako da zapratite nas. Idemo. Kreće ujutro. Evo ga ljudi, prva naplatna rampa, 730 dinara. To smo sada prošli i idemo polako ka Horgošu, idemo na granicu, idemo da pokupimo naravno još jednog WePlay Pro team, člana WePlay Pro tima, tako da to ćemo sada isto zabeležiti, pa se vidimo onda kada dođemo na granicu. I ljudi, evo nas polako, stižemo na ovu molovu pumpu koju sam spominjao. Dakle, nekih 2 km pred samu granicu sa Mađarskom. Sada ćemo tu stati na trenutak da sipamo benzin. Prikazat ću vam i to koliko smo dosuli. Čisto da ne bi ovdje sipali u Mađarskoj za euro, jer vam vraćaju forinte kao što sam već rekao. Tako da staćemo ovdje da sipamo benzin pa ću vam posle prikazati sve to. Zatvori vrata. Uletio, vi seljaka, vi ruke. Pa stoji mi ovdje ova rukavica, seljak, ne stavim na ruku. Šta je ovo da nam nije buša rezervoar? O, evo ga. Op, kvrcnulo. Odlično. S tim što pitanje da li mogu ruke da operem. Snimi ekipu, pogledaj koja je kriza ih uhvatila tamo, snimi ih, molim te. Idemo da platimo. Evo ga ljudi, idemo. To je to. 7000. 219.90 čorba. Dolili smo do punog. To je to. To je to ljudi, kao što ste vidjeli. Dakle, stali smo ovdje, 2 km pred granicu sa Mađarskom. Preći ćemo Horgoš. Posle toga nemamo više ni jedan granični prelaz. I idemo pun gas za Rozvadov. Evo ga, priključuje nam se i Miša, stara Kajla s nama. Najstariji član Pro tima, tako da idemo polako. Sada mu otvorimo i da prelazimo granu. Ajmo, pozdrav, mašemo, Miši, mašemo.
Jesmo spremni? Jesmo. Idemo polako. Tako da ljudi, idemo sad na granicu i nećemo moći da snimamo, ali se odmah čujemo posle čim to pređemo. Ovo je pa ne bajt, zapalio ga ne pušnem. Sipao sam pogrešan benzin. Odahnuli svi, prošli smo granicu. To je to, sad krećemo da plešemo. Jako velika tenzija na granici, Milenko nas je usmjeravao šta treba da radimo pre nego što nam je ovaj graničar i rekao, tako da smo sada lagani. Idemo ovdje po vinjetu. Evo tamo idem pored ovog belog, evo sad ugasi mi se kombi, a nije dobro. Idem pored ovog belog, to je moj kolega, vidiš. Firoš Pehezel. Idemo to da kupimo sada. Sad ću vam pokažem sve šta i kako. Znaš kako se kaže bankomat na mađarskom? Firoš Pehezel. Znaš kako se kaže bankomat? Serekaš. Aja. To je... Idemo ljudi. Drži ti to dole, brate, da nas ne zaključujem. Cash. Only cash. Euro maksimum. Ovo je robija teška. Odmah direktno mi stavi kameru na Milenka. Koliko sam platio vinjetu? 618. A da je kombi si, vidio sam da ti kucala neku kategoriju. Pa što si pobjegao, onda vidiš mi, ostavljaš me u neprijatnu situaciju, se raspravljam sa gospođom. Da koliko je, šta misliš? Nešto se rekao, ali nisam dobro zapamtio. 22. Mišo, šta ti kažeš? 37. 37. Pa kombi? Pa šta pa kombi, robija, klasična 37, uzeo sam se raspravljam, ti si mi rekao da je 7. Ne bre, kakvi su... Ma joj, skandal, bre. Skandal. 17. za auto. Skandal. Ljudi, pokazat ću vam ovo u kolima, ali sve u svemu teška robija. 37, koliko ćemo kilometara se vozimo za ovih 37 evra? 300 i nešto. Ja reći ljudima, a gdje je ona što se vozimo samo 15 kilometara? Slovačka. Mala pauza. Pola ekipa kakva mi je procvetala u kombiju. Miša se priključio, mahni Mišo, hvala Miši što se priključio ovom našem putovanju Viplay Pro timu, tako da očekujemo da ih tamo pometlamo sve. Jel Milenko nas je generalno slagao, ali to ćemo popričati u sobi kad stignemo. Jel ovo je skandal. Kad je rekla 37, ja ušao tamo se raspravljam s njom, ti si pobegao napolje bez ikakvog razloga. I onda sam ja ušao još da se raspravljam s njom, kako 37, čovjek mi je rekao da je ovo i onda mi je ona rekla da smo mi u stvari school bus. Za kombi? School bus, ne. Evo to? To, a? Daj ključeve, ajmo. Pa daj, ja vidim nešto mi smeta. Gdje ti je? Kod mene? Gdje je kod mene, bre? Za 300 i nešto kilometara. Tek za 300 km. Pa da, to je ova vinjeta što smo Slovačka. platili. Kupujemo tu slovačku vinjetu. Daj mi tu, brate, levo, iz tvojeg pljuge i to. Evo ti, pljuge. Evo ti ovaj, čekaj, aparat. Gdje su pasoši?